mi smo na poziv Ministarstva spoljnih poslova, na poziv Ministarstva za dijasporu, na poziv Privredne komore Srbije krenuli u Cirih na, da kažem, sajem srpskih privrednika Švajcarske. Sajem je nosio ime Mostovi privrede i kulturne baštine. Tako da smo mi u stvari pozvani da predstavljamo kulturnu baštinu Srbije. Inače, mogu da kažem da je Pirot dobio veliku čast na ovom prvom samitu svesrpskih privrednika iz razloga što je Pirotu dato kao gradu sa tradicijom da predstavi i svoju privredu i kulturnu baštinu, ne samo pirotskog kraja, jer pirotsko ćilimarstvo i pirotski ćilim nisu samo pirotski. Jeste da smo mi to brendirali za nas, ali to je najpoznatiji brend proizvod Srbije. Pirotski ćilim je proizvod koji je najviše Srbiji doneo nagrada i priznanja iz celog sveta. Mi smo na sajem otišli kao, ne samo kao privrednici, već smo otišli i u svojstvu domaćina, zato što smo pripremali, da tako kažem, i taj sajam, učestvovali u pripremanju bine, u dogovoru kad će ko nastupati, šta će se pričati, kako će to da izgleda. Imala sam zadatak i da snimam pojedine aktivnosti tamo i da fotografije ustupim posle Ministarstvu za stvaranje datoteke ili arhive, da tako kažem. Imali smo zaista veliku čast, što se retko u životu ovo pruža, ne samo privrednicima, nego uopšte, kažem, evo ovako, čoveku lično, da učestvujemo i da na ovom sajmu i da se sretnemo sa Srbima iz dijaspore, ne samo iz Švajcarske. Ja za ovih 5 dana koliko smo bili u Cirihu uopšte nisam čula neki strani jezik, da je tako kažem, srpski sa svim akcentima, zato što su bili Srbi iz Amerike, iz Japana, iz Nemačke, iz Turske, iz Engleske, sa svih krajeva sveta. I to ne samo Srbi koji su, da kažem, prosečni, koji su uspeli, nego najbogatiji Srbi ovo na svetu, koji su zainteresovani da matici domovini pomognu, da naši privredi ovde u Srbiji pomognu, da pruže ruku na, recimo, dva načina. Neki su bili zainteresovani da otvore neke radionice, fabrike u Srbiji, dok su drugi pružali ruku da onima koji proizvode u Srbiji proizvode, izvezu i to plasiraju na tržište širom sveta. Mi smo ovde imali čast da Dragan Kostić iz Zone predstavi privredu i da predstavi Zonu i ja sam stvarno prisustvovala velikoj časti koja je njemu pružena da predstavi Pirot i isto tako je to nama pruženo sa druge strane da mi predstavimo ovu kulturnu baštinu i ćilimarstvo. Sa nama smo nosili i razvoj i ovako da budem objektivna, da smo samo sa ćilimima pošli i da smo samo njih prikazali, to ne bi bilo jedna celina, zato što su oni ćilime videli. Međutim, kada smo mi izložili razvoj i kada je tkalja počela da tka, e, onda smo prosto napravili jedno čudo, gde su naši Srbi iz dijaspore, i ne samo Srbi, i ostali privrednici koji su bili tamo iz Švajcarske, okupili se oko nas kao neko svetsko čudo i gledali kako se ćilim tka, zato što su mislili da je ćilimarstvo deo prošlosti, da samo postoje ćilimi koji su se nekada tkali i koji su lepi i sa kojima se mi hvalimo. Prosto nisu mogli da veruju da je ovo znanje očuvano, da mi postojimo, da i dalje prenosimo i da to neka, ovo znanje za izradu ćilima i da to zapravo živo nasleđe. Ćilimarstvo znamo da je stavljeno na nacionalnoj listi nematerijalnog kulturnog nasleđa Republike Srbije i Pirot zapravo ima dužnost da to nasleđe prenosi mlađim generacijama. Mi smo imali, konkretno ja, još jednu dužnost da predstavim Pirot sa pirotskim kačkavaljom i da predstavim Pirot sa peglanom kobasicom.
Mnogo, mnogo, ja ne znam koliko puta sam ispričala priču na hiljade puta za ovih nekoliko dana koliko smo bili tamo, i o čilimu, i o peglanoj kobasici, i o kačkavalju. Mnogi su se zainteresovali, nažalost nismo imali da to i probamo da i prezentujemo, zato što su nam se kutije sa negde na granici izgubile sa ovim proizvodima, ali je bila dovoljna i ta priča koja kaže da se kačkavalj i dalje radi rukom, radi se ručno, mesi se, i ta peglana kobasica koja se radi, ona se zaista pegla. To su baš pitali zašto se zove peglana, i kada su čuli da se ona rukom radi, da se ceo mesec pegla, da se stavlja na promaju i tako dalje, njima je to bilo jako zanimljivo i prosto su imali želju da probaju šta je to nešto što je novo i što se još uvek ručno ovo radi. I na kraju, pretpostavljam da su ostvareni kontakti sa mnogima odatle. Imali interesenata, jeste li već počeli sa nekima da se dogovarate, da možda pošaljete svoje proizvode tamo, ili eventualno da oni dođu i ovde da vide na delu šta se radi, pa da se onda eventualno razvije neka dublja saradnja? Mnogi privrednici koje smo sreli imaju kontakte sa našom zemljom, mnogi već neke poslove rade, ali konkretno nama su mnogi obećali da će doći, zato što već prolaze ovim ili učestvuju u izgradnji koridora ili na neki drugi način, i bilo mi jako drago da su nas upoznali i doći će, posetit će radionicu. Konkretno mi smo imali mnogo predloga tamo, mnogo pitanja za proizvodnju, i sad tu imamo jedan raskorak. U vremenu kad je bilo mnogo tkalja, onda nije bilo plasmana. Sada kad imamo malo tkalja, odjedanput nam se nudi da mi izvezemo puno ćilima. Znači, imamo raskorak u proizvodnoj snazi, liniji, gde mi ne možemo da izvezemo mesečno 5 ćilima, to je mnogo kvadrata, a nama se nudi ovo veći izvoz. I sad je ono, tu treba nekako da uradimo, da vidimo kakva je naša snaga, šta mi možemo da uradimo. I zapravo ovaj prvi kontakt je više informativni, da oni shvate da je to stari zanat, da je umetnički zanat, da je to sporo, da ne možemo da idemo i da se trkamo sa industrijom. Znači, mi za mesec dana uradimo 80 cm kvadratnih po jednoj tkalji. Kako bismo onda mogli, kako ta tkalja može da uradi 3 kvadrata, da bi to bio jedan ćilim. Znači, ta prva saznanja i to čudo, kako oni kažu, od ćilima i od ćilimarstva su upravo shvatili, ali bilo je ponuda da se tu radi neki nameštaj, da se ćilim i ćilimske šare upotrebe za modu, bilo je i onako za ukrašavanje interijera, različite su ponude bile, mi smo sve realno objašnjavali šta može da se uradi, vidjet ćemo. Ja sam jako zadovoljna sa susretima koje smo imali, i ne mogu da opišem koliko poznatih lica je bilo, ne samo onih privrednika za koje sam ja sa televizije čula, nego i naših odavde ljudi iz ministarstva, koliko je bilo pozitivne energije, mnogo pozitivne energije i mnogo interesovanja za Pirot. Znači, još kod svečanog otvaranja, a da pričam posle, kod tribina koje smo imali, ovo posebno i zona kao privredni subjekti, mi sa ćilimarstvom kao deo kulturne baštine. Znači, mi smo toliko mnogo imali i bili posećeni i imali tu čast. Pirot je jedina lokalna samouprava koja je na ovom sajmu, na ovom prvom samitu srpske privrede, bila pozvana da prezentuje te brendove koji su i srpski brendovi.